Redovno pratite televiziju B92, poznato je da se svakog četvrtka, pa i ovog u 21, emituje reality show FK Tehničari. Da vas podsjetimo da su tokom ove zabavne akcije 16 običnih i onih malo manje običnih mladića dobili priliku da ostvare dečački san i zaigraju protiv pravog profesionalnog fudbalskog kluba. Uz vrhunske uslove i najbolju opremu, Slobodan Santarč, jedan od najboljih fudbalskih trenera, za 13 nedelja pokušat će da ih spremi za utakmicu života. Da li će u tome uspjeti, reći će nam upravo on, dakle, ovoga jutra sa nama u studiju, gospodin Slobodan Santarč i jedan od glavnih aktera FK Tehničara, Ivan Milošević. Dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro. Gospodine Santarč, za vas odmah pitanje, otkud vi u čitavoj ovoj akciji, da li je to bio jedan zaista veliki izazov? Pa, mislim da je organizator pozvao me i rekao čemu se radi. Ja sam pre svega mislio da je to pripremanje prave ekipe, ali to su momci koji svi znaju fudbal, ali ne mogu da ga prikažu. Oni su teoretičari veliki, ali mislim da sve u svemu ovo druženje i ovo što smo do sad uradili je stvorilo jednu atmosferu gde oni mnogo znaju, ali ne mogu to da prikažu. Ne idem, ja? Da, ne idem, mislim, ali mislim, ima vremena. Znate, malo je 13 nedelja. Da bi jedan fudbaler postao pravi, treba mu 7-8 godina. Makar 14 nedelja. Je došao iko sa nekim predznanjem? Pa oni imaju znanje. Da sam teoretično. Pričaj, ali kad izađu na teren... Ali tog nekog tehničkog... Pa ne, imaju jedna situacija, dolazi lopta i ono će da je uštapuje i sad jedan put lopta prođe, on se okaj pita gde je lopta. A on je taj kapitan, imamo jednog izuzetno kvalitetnog igrača koji sve zna, ali ništa ne zna s loptom. Ivane, kako si se ti snašao u čitavoj ovoj priči i šta te motivisalo da se pojaviš u ovom? Teško se ja snašao tamo, ali ono, učim za sad, kao imam 28 godina i naučit ću valjda u 58. On je na obuci sad. Ja sam trenutno na obuci, kao. A te će doći trening. Ne dolaziš pravo s treninga, budući da si sam onako već se malo preznojio već. Tek sam ustao, kako kad digao. Najviše noću treniraju. Noću treniraju, a danju su mare. Sjajno, sjajno. Zašto je ta verbalna komunikacija ide dobro? Šta te onda natrvalo se prijaviš ako već... Pa, kombinacija ono, reklama, ide pivo, ide futbol. Futbol ne znam, pivo znam. Lavi upituju, ajmo, znaš, taj je faza. Žene vole futbol. Pa da, ja volim pivo. U troje najbolji, tako. Recite mi, ko je onako vaš favorit kao jedan od najboljih među njima? Jer možete da izvojite ili su se svi tako nekako... Znate, ja ne volim da govorimo o pojedincima, govorimo o ekipi. Mislim da smo mi kao ekipa veoma dobri. Ali mi smo imali te pripremne utakmice gde smo pokazali, posebno smo se pokazali dobro protiv Hrvata. Protiv Hrvata. A protiv ženske malo smo bili nasrtljivi, što je prirodno, naravno, od naših momaka, ali bila je tu malo i nezgodna situacija kad su trčali prema lopti devojka i pa je došlo do jednog... Došlo do jednog sudara, ali na nesreću, devojka je ostala, ovo je pao. Što dovoljno govori o spremnosti. To je bio susret, šta se dalje desilo? Pa oni su posle taj susret zamenili za kad su trenirali kolo. Onda su se izmešali, to je bilo malo intenzivnije i... A mene zanima stvarno kako su ozbiljni, evo sad ću vas da pitam. Vrlo su ozbiljni kad ništa ne pita. Kad pitate, onda... Znači to, Ali slušaj. Ne postoji nikakva šansa da toj završenoj utakmici makar postignu gol, to je nemoguće. Pa oni su do sad postigli 7 golova. Ima, da. Ne, na igri, oni su dva puta pobedili sad. Jednom 3-0, jednom 3-1. Pa ovo smo na penale dobili. A koga? Ragbiste na penale smo dobili, a... Samo su od Partizana izgubili. Od Partizana i, kako se zove, Naubu. Naubu, jedinstvo oba. Oni su profi, ono, totalno, mi smo... Ma pali su prvi 70 minuta, posle toga smo ih držali. Inače, kako funkcioniše sve to, zapravo, hajde da najavimo našim gledalcima, imaće prilike da vide obračun sa pravim fudbalskim klubom, pa hoćemo da im otkrivamo šta će se dogoditi. To utakmice u nedelju na Valjanovku Beograd, tako? Da, na Karabunu. U 1 sat, tako je, otprilike. A u subotu idemo u karantin i imamo treningi. Ali spremate, gledate neke kasete, kako ih pripremate? Pa gledamo, sad ćemo u subotu sve i svih utakmica da vidimo ko je šta tu.
Greške, mi nemamo mi greške. Nema greške, greške su savršene. Greške uopće poskupljeni. Da. greške. A protiv koga ćete igrati? Da. Pa igramo protiv reprezentacije koje pravi Ciga Sekulić, glavni urednik Novosti. To će biti jedna ekipa koja sigurno i po imenima je mnogo jača od nas, ali ja mislim ali da nema, će nema biti makar fizički. Imamo mi mnogo jake fizički igrače, ali mi ćemo igrati naš psihički. Kako je onaj naš sistem? Da mu umre majka ko pređe celu to. Mene zanima to Ile uzbudljivije od ovog našeg prvoligaškog fudbala koji je moram priznati prilično dosadan. Tako biće da smešnije sigurno to. Dobro, će se nešto desiti. Da, da, imamo dva špic igrača iz Vrsa, to su da. Vrlo ozbiljni igrači, oni već spremaju se za Lazio. Samo je tehnika malo slabija. Znači ponuđeno im je ne, tako već. Oni imaju predugo, samo treba da savladaju tehniku. Samo treba se oštampati. Za koliko će ti prodati, kako ide? Kako se kotiraju? Pa ne, nismo još našli menadžere. Za 20 kinte samo da kaj gledamo. Ne, to nema cenu. Što ja sam posljedan da to nema. Recite mi, od čega ste ti trenizi sve sastoje, osim što možemo da vidimo na terenu, da li ima i teoretskog nekog? Pa znate šta je, oni dosta treniraju svakodnevno. Uh-huh. Posebno u kafiću kad se skupe kod njega. I onda ja im dođem kao poravak. I onda tu radimo neke elementarne tehničke zadatke, ali taktički teško to prihvataju. Jer oni su momci koji imaju dosta slobode, a kod mene postoji velika demokratija van terena, ali ne smiju da greše na terenu. E sad tu imamo neki problem između tog spoljnog faktora i unutarnjeg. Ja mislim da je problem, vi morate se boriti protiv njihovog mamurluka, vjerojatno je to problem. Prvo treba nas otrezni negdje oko 9-10 sati, ono, pa da krene trening, pa je stigla neka klapa, pa ajmo na pivo i šta smo radili danas, ne znam. Ne, Lav je najjači. Da, Lav je najjači. To, to, svi čekaju da završe trening. Kao... Svi smo mila ovi, da, svi smo ispla ovi. Da. No, kako vi vidite stanje, ajmo nešto malčica ozbiljnije, koliko god je to moguće, u našem fudbalu trenutno i koje su šanse? Pa evo da vam kažem, ja sam trenutno, bavim se jednim poslom u Fudbalskom savezu, organizaciji i pronalaženju novih igrača, ne pronalaženju, jednostavno dati šansu određenim igračima da uđu u selekciju. Mi smo, naša reprezentacija mlada je kvalifikovala se za evropsko prvenstvo i da bi ne bi došli u situaciju kao što je bilo prošle godine, mi već sada smo krenuli stvaranje jedne nove reprezentacije mlade koja će u septembru početi i započeli smo jedan program koji je počeo utorak sa odigravanjem utakmica između regionalnih reprezentacija i srpskog fudbala. Znači, srpske te lige, Vojvođanska, Beogradska, Istočna i Zapadna, imaju svoje reprezentacije i do sada smo odigrali dve utakmice. Te dve utakmice, jedna je bila u Beogradu na stadionu Trudbenika, druga je bila u Aleksincu na Rudaru, Aleksinć Rudnici. Iskazala se veoma talentovani igrači koji su rođeni posle 86. 87. i 88. godišnje. Mi imamo i u naredne nedelje dve utakmice, pa onda jednu izabrane dve reprezentacije koje će igrati 14. u Požarevcu, a potom kad izgubimo tu reprezentaciju, oni će igrati protiv reprezentacije ove Telekom lige, to je naša prva liga. I iz toga ćemo izvući nekih 30 igrača koje će selektor Đukić da istestira i da polako i sprema za narednih 6 mjeseci da i ta reprezentacija ima uspeha koliko i ove sad trenutno naše reprezentacije imaju uspeha. Ivane, i za tebe, koliko se družite van terena, svi vi koji ste se upoznali na pokretničarima? Znači, ono, ko je tu iz Beograda, on svrati, zna gde sam, otprilike, ono, čujemo se redovno i ono, to je varijant, igramo futbol, mislim, ja ne igram, ali igram futbol, ne igram nešto u nekom balonu u 9 sati, igram slučaj, ja sam ovaj vikend odigrao nešto, crko sam, ne znam šta li. Najgore što oni mene uveče zovu. Aha. Ja cijel dan radim, oni se odmaraju. Oni mene zovu uveče, dođem na trening, ali ja taj trening ne mogu sad raditi. I recite mi, zovem mi na pivo, a ne na trening. To je neka vrsta treninga, spremanje za utakmicu. Recite mi, da li ima u najavi i eventualno mogućnosti da se ovako nešto nastavi, odnosno da takođe dođu mlade, da, postoje veliko interesno, ja posebno kada ode ovako u, ne mogu da kažem sad provinciju, nego u neke druge grade, uvek pitaju pa kako, pa zašto, pa zašto to nije više. Pa ja kažem, da li vama to se dopada? Kako da ne, kaže, ali
nešto bi tu kao da više igraju oni. Kažem, tamo posta da iskazuju ono što ne znaju. Ne pokažu ono što znaju. Tako, mislim da postoji velike šanse da ova emisija nastavi. Ali to sve najviše zavisi od njih. Ako pobede u zadnju utakmicu, sigurno znači, nastavimo. Ništa drugo, koliko sam shvatila, kondicija mi je malo bolja, tako da za kućne poslove će biti dobri. Otprilike, da. Otprilike. Pa, mislim, jednom imamo koji se oženio skoro, on je stalno u kući. Da. Hvala vam. Vezali ga za dvijatno. Hvala vam puno. U okviru rubrike Malih kućnih savjeta, Ivane, slušaj pažljivo, ovom prilikom pričamo kako odabrati pločice za kupatilo, terasu ili kuhinju, a da li je dovoljno samo da su lepe i da im je cena povoljna, sledi priča. Prema nameni one mogu biti spoljne i unutrašnje, podne i zidne. Ima ih raznih veličina i dizajna. Kada dođe